Vrtić Mladosti iz Čačka jedan je od pet vrtića centara klastera u kojima će se organizovati stručne posete zaposlenih iz drugih predškolskih ustanova u Srbiji. Edukacije će početi već u septembru, a cilj projekta je dalji razvoj kvalitetne prakse, razmena iskustava i realizacija jednodnevnih stručnih skupova. Vrtići, centri, klasteri su jedna od mera kojom se stvaraju uslovi za unapređenje kvaliteta predškolskog vaspitanja i obrazovanja i obezbeđuje podrška vaspitačima. Za opremanje vrtića Mladost na Ljubičkeju, koji će biti centar klastera za ovaj deo Srbije, grad Čačak će dobiti 4,2 miliona dinara, od čega će 1,9 miliona biti utrošeno za nabavku nameštaja, 1,3 miliona za opremu i 1 milion dinara za didaktička sredstva. U okviru mreže naše ustanove jeste Vrtić Mladost, koji još od 2016. godine je prvo učestvovao u pilotiranju novih osnova programa, kada smo praktično gledali da li taj model, novi način rada i program rada sa decom je moguće implementirati u ostalim predškolskim ustanovama. Taj nivo kvaliteta i način rada koji smo tada pokazali se pokazao jako dobar, s obzirom da smo tako i dalje i ostajemo mesto učenja i drugih kolega koji će dolaziti u narednom periodu. Zato je ministarstvo u okviru projekta odlučilo da sada finansijski pomogne pet vrtića koji će biti centri klastera za unapređivanje predškolskog vaspitanja i obrazovanja, što znači da oprema Vrtić Mladost sa adekvatnim nameštajem, sa adekvatnom tehničkom opremom koja je važna za procesu pedagoške dokumentacije i daljeg rada sa decom, ali i na obukama koje će voditi vaspitači, i naravno u narednom periodu očekujemo i opremanje didaktikom. Tako da je to jedan jako velika pomoć koja će onda pomoći da praktično pokažemo šta to i kako, na koji način u neposrednom radu sa decom radimo kada je to opremljeno na adekvatan način. Obuke za zaposlene u predškolskim ustanovama iz ovog dela Srbije biće organizovani u narednih godinu dana. Vaspitači iz vrtića, centara klastera obučeni su za vođenje stručnih razmena, a obezbeđena je i kontinuirana stručna podrška Instituta za pedagogiju i andragogiju. Edukacije traju 8 sati i organizuju se za 30 učesnika. Ovakav model koji je razvijalo ministarstvo zajedno sa Institutom za pedagogiju i andragogiju, a to je zajednica učenja modelovanjem, tako da se mi zovemo Zoom centar, podrazumeva u stvari dodatak svim ovim obukama koje je ministarstvo sprovodilo od 2019. do 2022. godine, a sada će vaspitači, medicinske sestre, stručni saradnici i direktori predškolskih ustanova biti u situaciji da i neposredno u samom radu vaspitača vide kako se to radi u grupi. To znači da se menja način projektnog planiranja u vrtiću, a shodno tome i kako, na koji način se radi, koje su to strategije vaspitača koji koriste, koji su to principi rada, kako i na koji način u stvari dete uči i razvija se u vrtiću, i sve su to određene izmene koje su, da kažem, u skladu sa savremenom koncepcijom u Evropi i svetu, i na osnovu toga će oni neposredno, znači, videti u radu sa vaspitačima, gde je čitav naš tim Vrtića Mladost, 18 članova, uključeno, i gde će praktično biti organizovane zvanične, akreditovane obuke u trajanju od 8 sati koje će sprovoditi naši vaspitači. U projektu učestvuju predškolske ustanove iz Beograda, Novog Sada, Pirota, Loznice i Čačka. Ugovori o opremanju pet vrtića potpisani su juče u vladi Srbije, a sredstva su obezbeđena u okviru projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje, koji ministarstvo realizuje u saradnji sa Svetskom bankom. Inače, podrška koja obuhvata opremanje vrtića, klaster centara, obuku za 14.000 vaspitača, mentorsku podršku za 168 vrtića, izradu i štampu 6 različitih priručnika, vredna je ukupno 4.300.000 evra.